ja objašnjavam sam Jeleni za stvar koju si ti rekao. I kao što sam objašnjavala za mnogi stvari koje ona nije gledala. Pa ti uvek imaš potrebu da objašnjaš 44 puta i da spominješ to kad se to zaboravi. Nije se to zaboravilo, Slobodane, to se spominje non stop. I to je uvek razlog tvoj, to je opravdanje za sve ostalo. Ne, nego sam ti ja opravdanje za sve ostalo. Možda da ti opraviš meni da pričaš ove. Da sam ja tebi opravdanje za sve ostalo. Ja tebi gledam u oči kako poželim. To je tvoje opravdanje za naš brak, te dve godine, i onda sam mi objašnjavala o čemu se tu radilo i moje viđenje toga. Tako da, naravno da mogu da pominjem njega kako hoću, to je moje pravo, ja njega ne pljujem. Ja ne kažem da ne možeš, ali nemoj mene da prozivaš, da ja idem okolo i pričam, ako si ti tako ide okolo i priča, a ja sam taj koji čuti. Ja ne idem okolo i pričam, nego sam pričala Jeleni upravo ono što si ti ispričao ovdje. A kad te za stolom pitam, ja neću spominjati naš seksualni život. Ispričao sam Jeleni koja nije bila tu, tako da, a u ostalom, moje pravo.